ima, na primjer, brate, ne mora da ako izađe iz ovog odnosa, odmah uđe u drugi odnos. Neka pokaže poštovanje prema nekom starom vremenu njihovom, razumiješ, godinama koje su iza njih i svemu što se dogodilo. Znači, ako izađe, neka prosto bude neko ko je sam i neka se bori i neka se, neka im, to bi bilo, neka olakša i njemu i njoj, jer prosto neće, bi neka pokaže da, i to neko poštovanje, ako nemate ljubavi više. Ali to bi bilo da nije Filip car razlog. E, pa nije sad, a nije, razumiješ, ali, okay, ali ima, pa ne, većinski to će dio. Da nam, to će da nam, to će ti reći da li je on uzrok, okay, ili nije. Sluša, vidi, ona može da izađe, ona s ovim, da ne bude, izvini, ali neće ona dugo izdržati. Da, ovim, s ovim potezom. Ne bi bilo fair ako bi ona u isti moment uplovila u ovom, evo onda bi to bilo malo. A misliš da neće? Pa ja to ne znam, ne želim da lupam, da bubam na pamet sa teorije. Naš, vidi. Šta bi bilo kad bi bilo. Ja sam to i rekao, nema veze. Ne volim ja na pamet da pričam ništa, bro. Nema, nema veze odnos s carom da uđe, jer vidi, ovo, kako se zove, ovo, nema to veze sa ovim deseta stvari. Ovo se vidi da nešto nije u redu. Čim tebi može neko drugi da se svidi, to nije nešto u redu, druže. To je, gudba. No. Dobro, vidjet ćemo što će se dešavati. Recimo, za, mislim, nije okej. Okay. Ja sam ovo gledao. Dživoče, meni je, meni, okay, je, meni je njegov postupak svaki opravdan. Sad, ili ti kažeš to, sam ja radio u trojku, ili ti hvala Bogu jednom, pa sam u ovu normalan. Ali ti kažem makar za sad. Ali na primjer, ja u trojku što sam sve radio? 80% muškaraca bi isto radilo. Evo, slično se desilo i razumiješ, a što ne znači da je to za provoz. E, pa to, ja upravo to pričam. To svi mi znamo da se dešava. Razumiješ, to je očekivajuće, očekivana neka reakcija. Ali ne mogu da ti kažem bravo što si udario glavom u zid. Ne mogu da ti kažem bravo. Kažem ti da se dešava, ali ne mogu ti tapšem, jebote što se ubodeš nožem. Ja razumem da postoje ljudi koji se ubijaju, razumem da postoje sve to, razumem, nisam retardiran, jebote, znam da postoji. Kažem bravo. Teško je to, brate, za podnijet. Ne mogu da ti kažem bravo da ubiš čoveka. Znaš ti koliko je to teško, puf. Mogu da, ne mogu da mu se stavim u kožu. Ne mogu nija. Iskreno, ne mogu se vidjeti. Ne mogu da mu se stavim u kožu. Poznavajući sebe, Marko, vjeruj mi, brate. Ja ne mogu da se zamislim u toj situaciji, ja to iskreno ti kažem. Ja mogu da te zamislim, družene bi krevet imali da spavamo, sve bi polodno. Ali dobro, to je zato što ste mlade, ne umete da iskanališete, znaš. Treba još nekoliko situacija u životu. Treba samo da se razvija, da se razmišlja i da... Treba još nekoliko situacija realno u životu da vam se dogodi, pa da skontate da to neće pomoći, da to vama ne pomaže ništa, da ovo, da ono. E onda drugačije razmišljaš, drugačije misliš u 35 i u 25. Nema šta, čovjek. To je decenija, druže, da se sad razumiješ. Pa prosto, ne znam, ima svega i svačega, da nas čovjeka ne smije ništa da iznenadi, razumiješ? Ma na, vidi, zato se radi na sebi. Zato naravno, sebe, zato se radi na sebi i unapređuješ pa, sebe. Ne, e, zato sebe počneš da voliš, druže. A vidi, i onda kad ti neko dođe... Da sam, iskreno, vjeruj kad mi ti da se sam mnogo desi. Više, vjeruj mi, kad neko, znaš šta je bilo meni? Meni je generalno, ja sam imao taj problem da, da tipa kad sam u nekom odnosu, neko ne zna neke stvari da poštuje, nevezano za mene sad i nju, konkretno ti govorim. Dok na primjer, radio sam dosta na sebi i bavio se sobom... Jesi dosta, razumiješ? Ali još dosta. Dobro, ne kažem, zato, ja nisam, vidi. Ja promijenio sebe. Naravno, da u smislu, jesi, ja sam drugi čovjek. Jesi dosta i to je super. Ali hoću da ti kažem da, na primjer, ako mene neko ne poštuje, to nije moj problem. To je njegov problem. Ali jeste i tvoj. Jeste, ali ne poštuje. Ako, mislim, pazi, kako bi ti sad to objasnio, brate. Prosto imaš ljudi koji nemaju nikakve rezone, kapiraš? Koji ne znaju, ne znaju da poštuju ništa i da cijene ništa. Naravno. I to nije moj problem. Nije, naravno. Nije. Kapiraš? Mislim, nije tvoj direktno problem. Moj, utiče na tvoj život. To ću ti kažem. Razumeš? To ću ti kažem. E onda posle nekog vremena kad dovoljno poradiš na sebi i dovoljno zavoliš sebe... Onda tek vidiš sebe, da ti ljudi ne smiju ni da budu u tvom prisustvu. Kamo li da razumiješ budu u nekom odnosu sa tobom? Izbjegavaš uvek... Znaš ti koliko sam ja... ...situaciju u kojoj ti možeš da budeš nešto od pre na čemu si radio da ne budeš. Znaš ti koliko sam ja, na primjer, ljudi od sebe ustranio, koliko sam ja vremena potrošio
na budalaštinu. Imaš dosta ćeš dok ne dođeš. Sigurno, hoću. I govori mi... Izbora i za prijatelje, i za ovo, i za se još koliko ćeš, imaš 25 godina. Ne, ne kažem ja. Naravno, slažem se. Imaju 10 godina minimum da jedeš govna, tako i da srljaš. Ima i da se srlja i da se dešava iskustva, to je najbitnije. Meni kad se desilo, izvini, meni kad se desilo sranje, to ovako slično nešto, ja sam samo gledao da uopšte da je nesrećem, da nisam tu, da nisam u blizini. Ja sam odmah pobjegao vam, ali sad zamisli kad si u istom, malo to ne u istoj kući. E pa da, ali onda znaš šta? I svaki dan vidjaš. Pričaš sa sobom i pokušavaš koliko možeš. E sad je nekada. Znaš o čemu se radi, brate? Znaš o čemu se radi? Radi se o tome da, na primjer, imao se ja raznorazne situacije, a sad napolje, znaš. I, brate, toliko sam donekle, ali treba čovjek godinama, znaš, godina treba da prođe da bi ti mogao da sa konstantnim i uzastopnim radom na sebi, da bi ti mogao da neke stvari kapiraš, da donosiš brže odluke i da razmišljaš. Pa ja sam tek pre godinu, dve, razumiješ u trenutku da niko nemaš, da nema čovjek šansu da ti kapiraš. Čovjek koji nema poštovanja prema tebi, ljudi koji ti troše vrijeme, ljudi koji, da, kraj, nema toga. Postao sam bio u jednom trenutku čovjek koji ne može da izađe na ulicu i prosto me boli ako gubim vrijeme sa nekim džabalebarošima. I ja samo, uzmi ga i vam u ovaj drugi. Ne televizor, da čitam nešto i kaže mi trener tipa, ovako. Ne gledaju. Gledaj da to iskoristiš na, ako već moraš i ako već voliš, eto da se družiš, druži se, kaže, sa tim ljudima, ali gledaj da stekneš neko iskustvo kroz to. Gledaj da, razumiješ, učiš, da, razumiješ, a da previše, to ti ono, ne troši previše vremena na budalaštine. Da. Što je ovo, brat? Ne ovo, neću ovo. Evo, blokirao mi je mozak, nešto nisam jutro za... Neću ovo ovako, neću ono, znaš, e vidi, sad, nekad ćeš promeniti, nekad te prepoznaš situaciju, e onda nećeš kod ti što, na primjer, ti sad prepoznaješ situaciju i ne reaguješ isto. I to je super. E, a, nekad nećeš moći, nekad možeš... Dobro, dešava će se, pa naravno, dešava se čovjeku. Sad sve odjedno. A, opa. I sad ni normalno podrasti, bilo da uradiš ovo, pošto da je andar. Dobro, ja ne želim da... Ne, to su mnogo ozbiljnije stvari, brate, to je... Ne, ko što ja pokušao da radi, ti bi bio faliran. To su ozbiljnije stvari, kapiraš? Hladan, nisi hladan. No ne, pa ko je rekao da sam ja, da čovjek je generalno hladan kad se desi neka situacija? Nije hladan, ali pokušava da razmišlja i da bude razuman, kapiraš? Ne želim ja da... Zašto bi ja sebe povređivao i sebi skakao u stomak i sebi išao u štetu? Ja ne želim to da radim. I ako se iznerviram, želim da iskontrolišem, ne želim sebi u štetu da idem. Zašto bi to radio, brate? Ili neko da bi objasnili ti sam, ili razumeš neko pametni, neko... Jel to, jer ja nisam direktno u problemu, ja nisam uzrok problema. Ja nisam ništa... Tu ne možeš ti ništa da promeniš. Što ja treba tu da sad uzmem glavu? Sve naravno. Ja želim, vjeruj mi, brate, da želim da ne dovodim sebe u neku situaciju, će da me bude sramota od samog sebe. Ja ne želim to da radim. Ne želim da udarjam, ne želim te situacije, ne volim, ne sviđam se samom sebi takav. Dobro, nećeš moći boš uvijek. Nemo, ja uzmem, dođem, udalim šakom o sto, lupimo vrata, ovako ruku. Nećeš moći uvijek da iskontrolišaš, ali ipak se desi svaki šesti put, top, pa će za godinu dana svaki osmi put, pa naravno, svaki deset, pa tabre. Će polako nestati to, ne. E, ali sad, maksimalno ustručavanje, opet ti ne ide na ruku. Ne, ustručavanje, nema šta da se ja ustručavam. Ja želim zbog sebe samoga da mi te mi stvari u životu ne trebaju. Dovodi do tog kumulativnog efekta gde ti se nagomila, pa onda ustaneš, druže, pa bi izbo nožem sve. Što bi nekad lupio rukom, razumeš? Ne možeš ti, pa svaki šesti si svaki... Jasno, jasno, razumiješ što želi kažeš. Ali prosto ne želi, vjeruj mi, evo, brate... Sve odjednom, na primjer, da promeni, a ne može to tako, maco. Ojuši jeste, pa tako bi svi menjali da može sve odjednom. Da. Sad bi svi, pa ja bi sad... Ja bi sad radio u naučnom institutu, druže, da može sve odjednom. Znaš koliko je drugačije, vidjet ćeš sam, 25 godina, misliš da znaš sve. Ne, mislim da znam. U 30 godina se smeješ sebi šta si mislio u 25, a u 35 počneš da šamaraš sebe od blama šta si radio u 25. Vidi, iskreno da ti kažem, ja, brate, znam šta hoću u životu. Imam svoj cilj, kapiraš?
Vjeruj mi, brate Marko, da ja uopšte nikakav, ja sam mlad momak u usponu koji zna šta hoće, brate, i koji radi dosta na sebi i koji je sve ostvario sve što je htio. I dokle htio. Ja sam potpuno zadovoljan. Vjeruj mi, nemam nikakav, nisam, naravno, ali nemam, pa upravo ti kažem da idem ka cilju svom. Razumiješ, kao ostvarenju nekih stvari kojima neću da govorim, naravno, to je sve ali u mojoj glavi. Razumiješ, pa naravno. I ja, brate, nisam neko ko je neostvaren i nisam neko ko neće biti, hvala Bogu, Bože zdravlja, neko ko, razumiješ, će sebi neke stvari da dozvoli u životu. Zacrtaš slobodno, previsoko cilj. Pa naravno. I da stigneš do pola puta u svom životu, ti si već uspeo više nego 90%. Kapiraš? Da. Razumeš. Zacrtaš, druže, bam, ideš, samo težiš tome, e sad sa strane stvari koje se dešavaju pokušavaš da peglaš. Naravno, pa je stilo. Samo pokušavaš da ne napraviš prevelika sranja, da ti ugroziš sebe, svoj život, svoju asistenciju i sve ostalo. Na što sad rade budale. U 21. veku nećemo se razumeti. Da. Znaš, ali prosto neke stvari su takve kakve jesu i tu negde ima nešto što nam mi kakvi, možemo ja da sebe ne želim da potresam, vjeruj mi Marko, zato što ja sam, ja cijenim, brate, vjeruj mi da cijenim i da volim sebe. Jeste, volim ali sebe ti jako si, i... Znači, ti imaš tu crtu i tu dozu prevelike emotivnosti i to tebe jebe. To mene, jeste, ja ti kažem, ja sam otvoren, jeste. Ja to priznajem, ja nemam problem s tim. Mene nije teško povrijediti, kapiraš? Da, i to je svima simpatično kad kažu još, aj ti se stavi, druže, u tu kožu, pa probaj ti tako, druže, iskoči srce na uši, na nos ti izađe ovako, procuri. Znam ja to vrlo dobro. Imao sam i ja nekad. Da, razumijem, kapiram. To što ti imaš, druže, ne bi se vratio milion evra da mi daš. Vi više volim kad mi kažu monstrum, jer reagujem na neke stvari ovako i onako, nego u taj period. Ja sam baš juče s Dalilom rekao da su nekom naučnom fantastikom desio, ali se to ne može desiti. Da ja uđem u bilo koju svoju, da. Druže, ovde bi noževi radili. To bi ja, gorelo bi sve i bio bi kući za dva dana. Da. Ja znam sebe. To ne može da. Jer ja znam, kad je meni neko drag, pa kad ga neko dira, kako mi se creva, ovako okreću, pa držim sebe pod kontrolom, znaš, kao ne možeš majmu, ne, da. Tako, a ovako mi se sve ovde, ovako... A meni krivo, evo, na primjer, ja i ti smo, brate, dobri. I ja tebe cijenim, vrednujem, volim i poštujem. I mi je onda krivo, kad, razumiješ, kad dođe neka situacija gdje ćeš da kompromituješ sebe, gdje iskompromituješ sebe. Onda meni bude krivo, brate, zbog tebe, jer znam da razumiješ, da to nije tako i da neke stvari razumiješ. Ono kad sam gledao, kad su svi skakali, na primjer, oni ne razumeju ništa što on priča, jer oni njega ne poznaju. I ja sam reagovao tako jer ga nisam poznavao. I posle nekog vremena, kad upoznaš ljude, onda skontaš što je to tako. A onda kad sagledaš šire sliku, onda vidiš da sve tu negde ima, jesu prenaglašene neke reakcije njegove. Jesu, znaš, zato, a to ga sve tera to, razumeš, iz njega. Ta prevelika vezanost tamo, ali tu niko ne, znaš, a onda kad oni dođu u istu situaciju, onda oni traže razumevanje za njih, a oni nisu dali razumevanje za nekog drugog. Da. Razumeš? Znaš, jebi ga, dešava se u životu, sve te takve stvari se dešavaju, na primer. I sin, stani da čujemo lepte, jebo, oni svi na pola imaju neko mišljenje. Ne, jedva čekaju oni... Na pola imat mišljenje, čekaj se završi. I onda mene iznerviraju, vrpičku materinu, bre, stani. Ma to oni...